Javno preduzeće Komunalac nabavilo je 50 novih kontejnera sa plastičnim poklopcem koji se postavljaju u delovima grada gde nema individualnog stanovanja. Očekuje se da narednih dana stigne još toliko limenih. Prema rečima direktora Bobana Tolića, vrednost investicije je 3,5 miliona dinara. Nabavkom ovih kontejnera Komunalac nastavlja sa investicijama za koje je u ovoj godini izdvojio 35 miliona dinara. Inače smo do sada, eto i to da pomenemo, imali investiciju u kupovini traktora sa rukom, imali smo onaj mobilijar, radove na parkovima, na onim stazama oko, u parku okolo, pored pijace u stvari, dosta je već radova na grobljima i od planiranih 34 850, mi smo skoro negde na polovini tog investicionog ciklusa za ovu godinu. Pored grada u sistem prikupljanja i odvoženja smeća uključeno i 50-ak sela naše opštine. Naplata računa iznosi 90% u gradu, dok je problem naplate evidentiran u selima. Mi planiramo, mi želimo da uključimo sva sela, ona sela koja trenutno nisu u sistemu organizovanog prikupljanja, još nisu ispunila uslove da to možemo. Dakle, pre svega se radi o prilaznim putevima, kada to bude mi ćemo ih svakako preuzeti. Naplata kod sela je loša, loša, ajde da bude na toj jednoj reči loša, to je negde oko 50-ak, u nekim selima ispod 50%, s tim što je to da pomenemo cena za iznošenje smeća oko 150 dinara, onako više simbolična nego li prava ekonomska cena, ali i opet naplata slaba. Javno preduzeće Komunalac, koliko je na snazi uredba o zabrani zapošljavanja, bije bitku sa velikim obimom posla. Od 193 zaposlena prirodnim odlivom, odlaskom iz firme, javno preduzeće Komunalac sada ima 152 stalno zaposlena radnika. 41 radnika imamo manje, ja se nadam da od nove godine, bar su takve najave, se ukine i ta zabrana zapošljavanja i ona zabrana oko plata, da počnemo u 20. da nekako, ajde da kažem, živimo i funkcionišemo normalno, da to neko ne shvati na pogrešan način, ali da možemo da funkcionišemo kao i sva preduzeća, kao i svaki privatnik, jer mi zbog tog manjka radnika već počinjemo da neke poslove odbijamo, pošto nismo normalno u mogućnosti da ih ispunimo i izvršimo. Kako bi se posao odvio kvalitetno i bez smetnji, javno preduzeće Komunalac povremeno angažuje radnike preko agencija i Centra za socijalni rad. U saradnji sa tužilaštvom u ovom javnom preduzeću povremeno su angažovane osobe u skladu sa izrečenom merom društveno korisnog rada.